Ok, još jednom dobro večer svima i dobrodošli svi, posebno oni koji dugo nisu bili ovde, drugo isto oni koji su ovde sa nama prvi put, jel tako? Slavicin muž je ovde, onda kako zet, ok? Isto tako, večeras imamo posebnu gošću sa nama iz Prilepa, nećakinju, rabinu, Miradiju, o kojoj ja čujem sve najbolje i koja je velika pomoć crkvi dole u radu sa decom. Tako da, bit će sa nama mesec dana i družit ćemo se, tako da možda kasnije u kuhinji da nam kaže malo šta se dešava, tako? Ok. Imate puno pozdrava od lista dugačke. Od Neše, pastora Neše sa Banovog Brda. Dve noći smo, dva večeri smo bili zajedno sa ljudima iz njegove zajednice. Bilo je super, imali su grupu za muškarce i molitveni u sredu. Imao sam privilegiju da mogu da prisustvujem na ta dva događaja. Onda, pozdrav od Cime, isto, od Cime Ralevića, kod njega sam bio u četvrtak veče. Drži se Sima, svaka mu čast. 73 godine ima ko zmaj. Nastavit ćemo da se molimo za njega. Puno vas je pozdravio. Molite se za njegovu porodicu, za zdravlje njegovo. Onda puno pozdrava iz Raskršća, gde sam uspio da svratim sinoć. Puno pozdrava od Saše, od supruge, od svih radnika. Raskršće je, za one koji ne znaju, je centar za zavisnike od droge. Preko koga se Mirko obratio, Dalibor i mnogi drugi. Tako da puno pozdrav imate od njih i isto planiraju posetu, kad će to da bude, ne znam, vidjet ćemo. E sad, pre nego što počnemo s porukom, Nevenka ima jedan divan, kratak tekst koji bih htjela pročita nama, tako da, da, može sad odmah. Tekst je star otprilike 250 godina, 300, znači isti problem tada i sada. Tri riječi. Mladi, častoljubivi vitez bješe poznat po raskalašnom i nepoštenom životu. Dobri ga fratar htjede upozoriti na veliku opasnost, prizivajući mu u pamet Boži sud, pred kojeg će jednog dana stati. Ničeg se ja ne bojim, odgovori vitez. Znam da je Bog dobar i milosrdan. Pred smrt ću izgovoriti tri riječi koje će mi osigurati vječno spasenje. Isuse, smiluj se. Fratar je u nevjerici mahao glavom, a vitez je smešeći se nastavio živjeti starim životom. Jednoga dana, za vrijeme strašne oluje, galopirao je pored nabujale rijeke. Jurio je da ne zakasni na neko slavlje. U blizini je udario grom, konj se uplašio, zbacio ga, te vitez upao u rijeku. Posljednje tri riječi su bile: krepaj, odvratna životinja. Jeste razumjeli? Ok. Ima vremena, spasit ću se ja. Okay. Pojenta cele priče je, znaš. Da, ima vremena, kao kad dođe do to, baš sam neko veče pričao sa jednim bliskim rođakom, kod mene kući, ista priča. Pa znaš, ne znam da li je to baš za mene, možda kad ostarim, ima vremena. Ok. Drugim Korinćanima 6, pismo kaže: danas je dan tvog spasenja. Ne postoji bolji dan da čovjek primi Hrista osim danas. Eto, to je. To je poenta cele priče. Druga Kraljeva 6, okrenite tamo, molim vas. Nastavit ćemo našu seriju o čudima koje je prorok Jelisej činio. I večeras pričat ćemo o dva čuda koja su u stvari tako povezana da su kao jedno čudo. Okay. I sa ovim večeras završit ćemo našu seriju o čudima koje je činio prorok Jelisej. Znamo, on je bio naslednik ili učenik proroka Ilije, dva velika proroka u narodu Izraela u ono vreme, ono strašno, teško, mračno vreme, duhovno govoreći, u naciji Izraela. I kažemo, ovo je zadnje čudo zapisano
koje je on učinio, ne uzimajući u obzir čudo koje je Gospod učinio kroz njega mrtvog. Ej. Ja se, kad sam prvi put pročitao tu priču, ja sam se sam iznenadio. Naime, u 13. glavi Druga kraljeva desilo se da su zakopali jednog čoveka u isti grob gde se i Elisej ležao i čovek ustade iz mrtvih. Ej. Tako da je Gospod, vidimo kolika je moć Boga da koristi mrtve kosti nekoga da uzdigne iz mrtvog. Ali ova dva čuda su zadnja zapisana koje je Elisej učinio. I ta dva čuda su kako je jednima otvorio oči, okay, a drugima je zatvorio oči. Jednima je pomogao da vidi, a drugima, kako bih rekao, zaslepio je oči. Drugima, i pored njegovog uticaja, bili su slepi i dalje. E sad, šta se prethodilo tom čudu, malo ćemo večera zapotrošimo vreme, jer mnogo značajne i bitne stvari za naš život. Počet ćemo stiha 8. I kaže ovako u stihu 8, da aramski kralj je ratovo protiv Izraela. E sad, malo ćemo više imena da pomenemo večeras, da se ne zbunite. Na kraju krajeva sva ta čuda i prethodne propovedi smo snimali na MP3, mi to delimo, kogo želi, tražite od mene, daću vam disk. To je jedan kontinuitet. Tako da imena koje budemo rekli večeras nisu nova, eto samo da se malo podsjetimo. Kralj aramski, o čemu se ovde radi? To je Sirija, kraljevstvo Sirije, kao što je danas država Sirija, tako je postavio Sirijsko kraljevstvo u ono vreme, a vreme je otprilike pre 2000 i nekih 700-800 godina. Okay. Toliko daleko u istoriji ova priča se dešava. I znamo ime tog aramskog kralja iz prethodne glave, to je Ben-Hadad, koji je poslao svoju desnu ruku Namana, da ga upravo Elisej isceli. Znači, to su isti likovi o kome se ovde radi priča. Kaže, aramski kralj je ratovao protiv Izraela i on se savjetovao sa svojim slugama i rekao je, tamo i tamo ja ću da postavim svoj kamp, ne znam, garnizon, ruta, ovuda ću da idem, tu će da se utvrdimo, sve planove je on, naravno, sa svojim saradnicima delio. I onda u stihu 9 kaže Božji čovek, znači Elisej, odlazi izraelskom kralju Jehoramu. Okay. Opet znamo, Jehoram je bio brat od Ahazije. Oba dvojica su bili Ahabovi sinovi i potiču iz jedne divne familije. Ahab je zavelja najgori kralj i najgora kraljica u istoriji Izraela. Okay. O tome smo isto pričali ranije. Jehoram, Elisej odlazi Jehoramu i kaže mu, priča mu planove koje ima Ben-Hadad. Okay. I kaže pismo u stihu 10, kaže, to nije učinio samo jednom ili dva puta, nego više puta. Znači, stalno ga je upozoravao. Okay. I sad vidimo interesantnu stvar ovde. Prvo, začuđujuće da je Elisej upravo upozorava Jehorama, kralja. Zašto? Pa zato što ga je ovaj proganjao. Jehoram je bio zao kralj kao njegov brat, kao njegov otac i njegova majka. U ono vreme, ti kraljevi koji su bili zli, oni ne samo da su uvodili izraelski narod u idolopoklonstvo, u mnogoboštvo, kao što se danas radi preko medija, horoskopi, vidovnjaci, ne znam, gledanje u kašike, gledanje u šolje, karte i tako dalje i tako dalje. Demonske nauke, sotonske nauke, vidiš, to se radilo i onda. Oni ne samo da su to podržavali, ne samo da su to promovisali, finansirali, nego su i proroke Božje su proganjali. I to vidimo u Druga letopisa 36.16, kako su ti ljudi stalno su ismejavali proroke, proganjali ih, gadili se na Božju reč i tako dalje. Pričali su svašta o njima, proganjali su ih.
Vidimo u Matiju 23:29. Isus Hrist se obraća farizejima, kaže, vi ste sinovi onih koji su proganjali proroke. Vi ste sinovi onih. Interesantno je da u svetlu cele te situacije, Jelisej, koji sam bio proganjan od Jehorama, njegovi sledbenici isto, on odlazi kralju i upozorava ga da spasi život. Šta bi ja uradio u tom slučaju? Kako bismo mi postupili u tom slučaju? Ma pusti ga, baš mi ga ubije i zaslužio je. Začuđujuće, zapanjujuće je u pozitivnom smislu da Jelisej se ne vodi ličnim osjećanjima prema Jehoramu. Ne vodi se tome. Nego Jelisej je pokoran Bogu i Božjem planu. Ovaj to naravno uzima totalno drugčije, ali Bog ima mnogo veći plan, mnogo veći plan za cijelu naciju. I to je lekcija danas i za danas isto. Kad nas neko proganja, kad nam neko nešto radi, kad nas neko, na primjer, vređa zbog Hrista, zato što smo vernici, Bog ne želi da se mi uzvratimo isto meru. Isus kaže, ako ti to radiš, pa nisi bolji ništa od grešnika. Jelisej je vođen Božjim planom i on vidi mnogo veću sliku. On ne uzima to za lično. Ne uzima to za lično. Božji plan je bio da spasi naciju, da spasi ljude s koje će doći, doći Mesija. I vidimo kako je Jelisej čvrstog i postojanog karaktera. On više ugađa Bogu nego da se vodi sopstvenim osjećanjima prema Jehoramu. Neverovatna priča. Drugi ljudi postoje u pismu koji su isto bili kao Jelisej. Na primjer, David. David je mogao da ubije Saula više puta, da okonča agoniju, da sredi sve to. Nije se osudio. Čak je David rekao, teško onome ko digne svoju ruku protiv Božjeg pomazanika. Mogao je, a nije hteo. Ovdje je Jelisej isto. Mogao je da prećuti te planove, Jehoram bi bio ubijen. Jer je sirijska armija u ono vreme bila mnogo jača od izraelske. Mnogo jača. Međutim, Jelisej sluša Boga, kao apostoli što su rekli farizejima, mi moramo biti pokorni Bogu više nego ljudima, čak i samom sebi. Čak i samom sebi. Šta radi ovdje Jelisej? Ništa drugo nego uzima svoj krst i čini ono što mu Gospod kaže, a ne ono što mu njegovo i lična osjećanja ili razum mu govori. I zato pismo priče Solomonove kaže ovako, kaže, veruj Gospodu sa svim svojim srcem i ne oslanjaj se na svoj razum. Samuel se nije oslanjao na svoj razum. Da jeste, on bi pomazao prvog od Jesejinih sinova, a ne zadnjeg. I onda danas, šta bismo imali od istorije Izraela, psalme, ne bismo imali ništa. Bog želi da ima ljude, da mi postanemo ljudi koji će biti pokorni njemu, koji će slušati njegov glas, a ne ono šta naše srce kaže, osjećanja ili šta ti ja znam. On ga upozorava, e sad, ovaj ga odjednom sluša, znaš. Kroz celu njegovu službu Jehoram ga nije slušao, sad ga sluša. Zašto? Pa zato što je sebičan. Ako čitamo par poglavlja ranije, kad je Jelisej mu govorio o grehu, kad je ubeđivao o grehu, on ga nije slušao. Ilija je govorio Ahaziji, Ahabu, kad je pričao o ličnom grehu, ovi su ga oduvali. Razumeš? Zapuše uši. Ovaj sad ovdje ga sluša. Zašto? Zato što mu stalo zbog njegovog života. On, s druge strane, kao sebičan čovjek, samo gleda na sebe, da zaštiti svoj život, nema pojma zašto ovaj to radi. Uopšte nema blage veze zašto ovaj to radi. Neveran čovjek, telesan čovjek, on nema tu sliku koju Bog ima. Bog ima mnogo veću sliku. Mi ljudi, mi vidimo samo ovoliko. Znaš, mi vidimo samo ovoliko. Bog vidi mnogo, mnogo veću sliku. Pismo kaže da Bog zna kraj od početka i za Boga koji je van vremena,
Zamislite ovu katedru kao ljudsku istoriju, ovako. Bog je van vremena i on u jednom pogledu vidi sadašnjost, budućnost i prošlost u jednom. Bog ima kompletnu sliku. Neverovatna stvar. I zato pismo kaže, veruj Gospodu, veruj onome šta on kaže, ne oslanjaj se na svoj razum. Šta je vera? Vera nije ništa drugo nego da mi postupamo kako Gospod kaže, znaš, i onda te rezultate vidimo tek posle. Ne vidimo odmah. Zašto? Pa mi smo ljudi, mi nismo Bog. Mi ne vidimo celu sliku. Vidiš, mi ne znamo sve stvari, zato moramo da verujemo. E, a kad poverujemo, e, onda znamo. Znaš. To je tako. Jehoram ga sluša odjednom, na kraju krajeva, zadatak Božjeg čoveka je da upozorava. Vidimo službu ovde. Zadatak pastora i dan dana i u današnje vreme je da upozorava ljude. Da upozorava ljude. U Ezekijelu 33 kaže prorok Ezekijel, Gospod kaže Ezekijelu, kaže Božji čoveče, kaže duvaj trubu, trubi trubu. Znaš. Jer ako ljudi čuju i ne postupe, krivica ide na njihovu glavu. Ali ako ne trubiš, a ljudi poginu, e onda je odgovornost na tebi. Upozorenja su zdrava stvar. Mi ovde uzdižemo ljude, ne mislim u pogrešnom smislu, nego izgrađujemo ih, ohrabrujemo jedni druge, ali isto tako i upozoravamo ljude. Pismo ima upozorenje. To ti je kao saobraćajni znak, znaš. Zašto imamo saobraćajne znakove? Da nas upozore na opasnost koja je ispred nas. Eto to, to je jedno. Biblija je puna saobraćajnih znakova. I peta knjiga Mojsijeva, Mojsije stoji Izraelcima i kaže, slušajte ljudi, ovo vam je put blagoslova, a ovo vam je put prokletstva. Ako pođeš tim putem, to će se desiti. A ako pođeš tim putem, to i to će se desiti. To je jednostavno tako. Znaš, to je tako. Ako živiš neveran život, ako živiš život u grehu, ako voliš greh više od Gospoda, ako voliš sebe više od Gospoda i od drugih ljudi, ako voliš ovaj svet više od pisma, onda znaš šta? To i to će se desiti. Eto, to je tako. To je upozorenje. Znaš. Jelisej ovde upozorava njega. Jelisej upozoravao ljude, Jelisej je ohrabrivao ljude i sve tako. U stihu 11 kaže se, kaže kralj aramski Ben-Hadad, saznaje o celoj toj priči, u stvari njemu čudno kako ovaj ne može da ga stigne, znaš, kako ovaj ne može da ga ulovi. I onda čovjek posumnja na svoje saradnike, vidimo ovde u 12. stihu, ne, izvinjam se, u 11. stihu, on mislio da ima izdajnike među sobom. Mislio da ima izdajnike među sobom. Međutim, jedan od njih u 12. stihu kaže, Gospode, nema izdajnika ovde. Moj Gospode, moj kralju. Ali je Jelisej, prorok koji je u Izraelu, pazi ovo, priča kralju Izraela reči koje ti pričaš u tvojoj spavaćoj sobi, u tajnosti. Okay. Reakcija Ben-Hadada, vidimo da se ove se razgnevio do maksimuma i šalje veliku vojsku na Jeliseja. Istu grešku čini kao i Ahazija, koji je slao veliku vojsku na Iliju proroka. Šalješ, kaže pismo, veliku vojsku na jednog nenaoružanog civila. Koliko je njegovo srce bilo tvrdo i koliko je njegovo srce bilo strašljivo. Neverni ljudi, ljudi koji ne znaju Boga, koji vole samo sebe, koji vole greh, oni su strašljivi ljudi. U Otkrovenju 21 postoji lista ljudi koji će biti u ognjenom jezeru kroz celu večnost. Znaš ko je na prvom mestu? Znaš ko je na vrhu liste? Kukavice, strašljivci. Jedna od utoraka smo bili kod Neše sa ljudima iz njegove crkve, to je bilo par muškaraca, pastor Neše pričao o hrabrosti, šta je hrabrost i tako dalje.
Jedna od najhrabrijih i najodvažnijih stvari, ako ne i najhrabrije koje mi ljudi možemo da učinimo u našem životu, to je da se uzdamo u Gospoda. Okay. Najhrabrija stvar je ona za mene u mom životu, kad sam došao Hristu, kad sam predao moj život Hristu. Okay. Najhrabrija stvar. Okay. Zli ljudi su kukavice i zli ljudi se boje pravednih ljudi. Ahab se bojao Ilije. Ovaj se bojao jednog običnog civila, nenaružanog, koji nije ni vojnik, nije ništa. Okay. Ne zna, luk i strel, što kažu ljudi, ne bi mogo ni mrava da zgazi. On šalje toku vojsku na njega. Kralj Herod se bojao Jovana Krstitelja. Okay. Pilat se bojao Isusa Hrista. Znaš zašto? Zato što tama se boji svetlosti. Okay. Ljudi koji žive u tami, oni se boje svetlosti. Nepravednik će se uvek bojati pravednika. Okay. To je jednostavno tako. Ben-Hadad ovde šalje vojsku na koga? Na Jeliseja, koji mu je iscelio desnu ruku svoju. Namana. Okay. Koliko čovjek zaboravio milost, koliko čovjek zaboravio sve to što mu je ovaj učinio, on se razgnevljuje ovde i zaboravlja par vrlo važnih stvari. Okay. Prvo, Izaija 54:17. Nijedno oružje koje je stvoreno protiv nas neće da prosperira. Okay. Drugim rečima, šta god ljudi da planiraju protiv nas, okay, smicalice, spletke, ogovaranja, zle namere i tako dalje i tako dalje. Drži se svetlosti. Živi na putu pravednika i svi ti planovi neće uspeti protiv tebe. Eto, to je to. Bog zna šta oni smišljaju. Okay. Ben-Hadad u svo svojoj tvrdoći srca i neverstvu, on zaboravlja da protiv Božjeg naroda nema leka, nema pobede. Okay. Ti možda ratuješ koliko hoćeš, nećeš da pobediš. Okay. Isus je to rekao u Matiju 16, vrata pakla neće da, kako se kaže našem, da prevagnu, da nadvladaju nad nama. Okay. Sve dok je Hrist kamen temeljac. Šta još zaboravlja Ben-Hadad? Zaboravlja da Bog zna najintimnije stvari koje on misli, o kojom rekao. Ovo što rekao njegov sluga ovde, kaže Elise, kaže, on zna, kaže, zna stvari koje ti šapućeš u svojoj, ono, u svom krevetu. Okay? Zna sve. Vidiš, Bog zna pre nego što mi pomislimo šta ćemo da pomislimo. Od Boga se još niko nije sakrio. Od Boga još niko ništa nije sakrio. Okay. Adam i Eva, kad su pali u greh, a to greh čini, greh nas čini da se mi krijemo od Boga. Znaš. Greh nas čini da se plašimo. Okay. Adam i Eva, kad su pali u greh, šta su radili? Pokrili su se lišćem. Znaš. I dođe Bog i šta kaže? Adame, gde si? Bog je znao gde su oni, znaš, naravno. A to ti ono, znaš, kao kad si igrao s malom decom, znaš, kao, e, gde si? On kao, ne vidiš me, znaš, kao malo dete, znaš, pokaže, ne vidiš me, ne vidiš me, Okay. Te igre koje ljudi igraju sa Bogom, zaboravi to je propala priča, znaš. Od Boga se još niko nikada nije sakrio. Okay. Kažu priča Solomonove da Šeol i Abadon, to su dve reči koje možemo opet pričamo, znači, pakao i rupa bez dna, okay, leže otvorene pred očima Gospoda. Koliko puta više srca ljudi? Okay. Koliko puta više srca ljudi? Bog zna sve unapred. Bog ni sa čim nije iznenađen, nikada. Mi ljudi se iznenadimo na kako ljudi reaguju, kako mi reagujemo, kako šta ljudi rade, šta kažu. Boga još niko nikad nije iznenadio. Okay. Ili uhvatio ono, kako se kaže, ne, ono, da nije van garda, kako se kaže, da smo, znaš, da mu je garda. Nespremnog, okej, vaši. Hvala. Ben-Hadad to zaboravlja zato što mu je srce stvrdnuto. E, vidiš, tako se ljudi danas, kome je srce stvrdnuto, on se boji pravednosti, boji se pravednika. Isus kaže, svetlost je došla na ovaj svet, a su ljudi izabrali tamo, znaš. I on zaboravlja da jednostavno protiv Božjeg naroda, odnosno Božje crkve danas,
nijedno oružje koje je formirano neće da prosperira. U startu su izgubili svi oni koji žele nekom da naude, nama kao crkvi ili crkvi uopšte ili pojedinačno. Samo se drži svetlosti, hodaju u svetlosti, drži se Hrista. Eto, to je to. I Bog će onda da vodi bitke za tebe i vidjet ćeš kako će da te opravda i da porazi neprijatelje sve koji misle loše, pričaju loše, rade loše i tako dalje, i tako dalje. Tu nije, put nepravednika nije put prosperiteta. Eto, to je to. Idemo dalje. On šalje armiju, raspituje se gde je Jelisej, on kaže on je u Dotanu, to je neki grad bio tamo pored Samarije. I onda ujutru desi se, kaže se ovako u stihu 15, opet imamo ovu frazu kad je Boži čovjek ustao rano ujutru, kaže armija sa tenkovima i migovima i raketama i ne znam koje naoružanje danas postoji, sve. Okay, sa konjima, sa kočijama, kaže, je okruživala grad. Okay. Interesantno da su okruživali grad, hteli su da zaplaše Jeliseja, još više. Znaš, to je bila tutnjava, razumeš, tutnjava. Obilaze oko grada da uplaše čoveka, uplašili su njegovog slugu. Okay. On se obraća svom pastoru, Jeliseju, i onda u stihu 16, Jelisej kaže ovako, kaže, ne boj se, kaže, nemoj da se bojiš, jer oni koji su sa nama, više ih je nego oni koji su sa njima. Čuvena rečenica Jeliseja. To će nam trebati milion puta da se mi setimo u životu, našem životu. Pismo kaže ovako, u Rimljanima 8, ako je Bog za nas, ili uz nas, sa nama, pa ko može protiv nas? Ko može protiv nas? Biće momenat u našem životu gde ćemo mi da se osjećamo usamljenim, znaš, možda ćemo se osjećati poraženim, pa čak i odbačenim, okay? Ali nikad nemoj da zaboraviš. Ako si u Hristu i ako je Hrist u tebi, uvek je više onih koji su sa tobom nego onih koji su protiv tebe. Uvek je tako. Ilija je isto morao da nauči tu lekciju. Svako će morati da nauči tu lekciju. Svako ko je ikad išao sa Hristom, okay? Doći će do tačke u životu i misli, jao, sam sam, Bog me napustio, crkva misli da ne vredim ništa, ne trebam crkvi, ne znam, niko me ne zove, ne znam ovo, ne znam ono. Okay. Bog je uz tebe. Čak i da te svi napuste, okay. Pavleta su svi napustili. Kaže, samo je Timotej sa mnom i na ovoj zadnjem ispitivanju, odnosno suđenju koji je imao, kaže, svi su me ostavili, ali je Gospod bio uz mene. Ilija je to trebao da nauči. I onda mu je Bog rekao, slušaj, nemoj da misliš da si sam, jer ja pored tebe sam ostavio još 7000 onih koji nisu savili svoje koleno Bogu ovog sveta. Okay. Ne plaši se, mi ćemo se uplašiti, ali mi strah, ljudski strah, prevladamo sa ubeđenjima. Okay. Bog je za mene. I ako je Bog za mene, ko može protiv mene? Okay. Kogod je išao protiv Boga, stvoritelja univerzuma, niko još nije pobedio. Boga još niko nije nadvladao, da se razumemo. Boga još niko nije pobedio, niti će ikada, da se razumemo. Ja čujem priče ljudi koji kažu, a Isusova misija je neuspeh bila, naš, propala misija, ne znam, Isusa su stavili na krst. To su svi verovali kad je Isus razapet. Sve je to bilo u Božijem planu. Isusa niko nije mogao da porazi, on je sam svoj život dao je za mene i za tebe. Nije to bio poraz. Krst Golgote nije bio poraz. Bilo je to deo Božjeg plana. E sad ovde vidimo scenu kako Jelisej otvara njegove oči da i on vidi. Par stihova kasnije vidimo kako zaslepljuje oči onih koji ga gone, koji žele da ga ubiju. E vidiš, to se dešava i danas isto. Okay. Interesantno kad pogledaš, svaki put kad je Božja reč propovedana, okay, na primjer u crkvi ili u bilo kom okruženju, ali kažem u crkvi, nedelja, služba,
uvek će biti ljudi čiji će oči biti otvorene, a čiji će oči biti i ostati zatvorene. To je jednostavno tako. Jedna poruka, propoved, nekima otvara oči, a nekima zatvara oči. Kome otvara, kome zatvara, e vidiš, to određuju ljudi. To vi odlučujete. Jedno sunce, isto sunce, ste primetili to, da stvrdnjava zemlju i da topi led. Isto sunce. Isto sunce, pazi ovo. Ista poruka nedeljom nekome, nekoga uzdiže, nekome to na izgradnju, nekome to na korekciju, nekome to za zaštitu. I ljudi kažu, hvala ti Gospode što si mi zaštitio, što si mi otvorio oči. Wow, ok, super, držim to u mom srcu. Haleluja. Okay. A nekima je to na osudu. Okay. Neki ljudi u crkvama odu osuđeni iz crkve više nego što su ušli. Ali ista je poruka. Okay. Ista je poruka svima. Zašto? Zato što neko stvrdnjava svoje srce, znaš, neko dođe i sa stegnutim srcem primi reč, okay, a neko sa otvorenim i poniznim srcem poželi dobrodošlicu Božjoj reči, koja uradi u njegovom srcu ono što treba. Prvim Solunjanima 2.13, Pavle kaže ovako, kaže, ja zahvaljujem Bogu za vas i to da ste Božju reč koja vam je data, vi niste primili kao reč od čoveka, nego kao što zaista jeste reč od Boga, koja ima moć da deluje u vama svima koji verujete. Ako primamo reč sa verom, to znači primamo je u poniznosti. Ta reč Božja, nedeljom, petkom, kad god se sretnemo, radit će u nama ono što Bog želi i činit će, stvarat će od nas nešto što Bog želi. Ako pristupimo u neveri, okay, ako dođemo telesni, ako probamo da sipamo novo vino u stare kože, kaže Isus, to ne funkcioniše. Okay. Istina, nova istina mora da bude primljena u novom čoveku, ne u starom čoveku. Ako primimo novo vino u starom čoveku, onda ćemo da odemo još gori iz crkve nego što smo došli. Niko ne dolazi u crkvu, odnosno odlazi iz crkve isti kao što je došao. To je tako. Ili smo više izgrađeni, naučeni, poučeni, možda korigovani kad po potrebi. Naravno, pazi, Božja reč nas koriguje sve, oblikuje nas sve. Okay. Ili odemo sa još više svrdnutim srcem. Okay. Trećeg nema. Ali vaša je odluka. Vaša je odluka u koju ćemo kategoriju, u koju ćete kategoriju da padne. I zato Jošua kaže, odlučite se, hoće budete ova grupa ili da budete ova grupa. Vaša odluka, za mene i za moj dom. Mi smo već odlučili. Eto, to je tako. U Luka 2.34, pa stihao sam da kažem i pribaćem u kraju ove. Postoje jedno proročanstvo u Hristu, Simeon, gde je rekao i kaže, Isus će biti određen da obori i da podigne mnoge. Okay, isti čovek. Neke podigne, neke obara. Zašto? To zato što Bog voli više ove, a druge ne. Ne. Bog voli isto sve ljude. Kaže pismo, Bog želi da svi dođu pokajanju, da svi prime Hrista. A vidiš, neki ljudi se ponize, otvore srce, znaš, jako to ponekad bolno. Pazi, Božja reč je ko burgija kod zubara. Znaš, svi smo mi osetili burgiju kod zubara, ali tako? I ono pištanje, ono, njau, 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 kad čujem to u čekaonici, znači, dođi mi da pobegnem, okej? Okej, dosta. Shvatili ste poentu, okej? Ali znaš šta, to je zdravo. Jeste bolno, jeste ponekad, okej? Ali zdravo. I vidiš, takva je Božja reč. Znaš, Božja reč je ponekad u našoj duši. I mi ponekad ono kao, oh, Gospode, hvala ti. Ej, Gospode, hvala ti. Vidiš, mi odlučujemo
da će pastor, Boži čovek, da će poruka biblijska, biblijski principi, pazi, biblijski principi, da će biti na blagoslov, na izgradnju, na uzdizanje i će biti na osudu i na pad. Eto, to je odluka koju svako mora da donese svaki dan. Okay. Zato pismo kaže ovako, u Jevrejima kaže, danas kad čuješ njegov glas ili njegovu reč, kaže, nemoj da budeš kao ona generacija iz Egipta koja zatvara srce, nemoj da budeš kao faraon, nemoj da budeš kao Ben Hadad, kao Ahab, kao, ne znam, nažalost, hiljade, stotine hiljada drugih ljudi, nego ponizi se, prihvati reč da je za tebe. Okay. Prihvati reč da je za tebe. Danas kad dođe, kad čuješ njegov glas, Isus, pazi ovako, Isus je nazvan i kamen temeljac, je li tako? Ali isto tako je nazvan i stena saplitanja u 1. Petrovu 2, 6, 7, 8. Okay. Mi, svako od nas, za svoj život odlučuje da li ćemo da gradimo naš život na Hristu ili će on biti kamen spoticanja. Eto, to je tako. Mi pričamo ovde Božje principe, biblijske principe. Okay. Mi se trudimo da shvatamo suštinu šta se ovde dešava, zbog čega smo ovde, šta se ovde komunicira. Okay. Zato smo ovde. Ako vidiš taj princip, ako imaš ponizno srce, Bog će ti objaviti te stvari. Drži se tih principa, iako možda, neki od tih principa sada nisu, kako se kaže, primenljivi za tvoj život. Nema veze, biće kad tad. Kad tad, sve ovo što pričamo, susrećemo se u životu. To je jednostavno tako. Primi reč u srce, suštinu, moli se da ti Bog objavi suštinu cele priče, duhovne principe, vi što mi to pričamo. Ovaj crkva nije i pastor nije onaj koji govori ljudima šta treba da rade, šta ne smiju da radi. Okay. Mi ne kontrolišemo ljude, mi ne manipulišemo ovde ni sa kim. Mi pričamo ovde biblijske principe koji su primenljivi za svakog čoveka, za sve nas. Okay. I to je ono što je neverovatno za Božju reč. Bilo da je neko tinejdžer, majka troje dece, radnik, 90 godina ili 7 godina. Principi biblijski su primenljivi za svaku osobu. E sad, šta mi radimo sa time? Da li otvaramo srce, da li primamo to i gradimo naš život na steni, na kamenu temeljcu, ili se sapletemo o Hrista i taj kamen padne na nas. Eto, to je jednostavno, isto sunce. Topi led, istvrdnjava i loč. Isto sunce. Ista poruka, nekome će da otopi srce u crkvi, znaš, tvrdo, znaš, a nekome će još više da stvrdne. Eto, to je jednostavno tako. U Malakaj 4, stih 5, dan gospodnji, vidimo isti princip. Malakaj 4, 5 stih, dan gospodnji je veliki i užasan. Pazi ovo. Čekaj, kako nešto može da bude divno i užasno u isto vreme? Znaš zašto? Dan gospodnji, kad Hrist dođe, nekome će biti na radost, a nekome će biti na osudu. Ljudi odlučuju da će dolazak Hrista biti na radost ili na osudu. To ljudi odlučuju. Isti princip sa Božjom reči. Okay. Kako primamo, šta se mi odlučimo ovde, e tako će Božja reč da radi u nama. Okay. Zato, prihvati Božje principe. Pazi, ja nisam izmislio hrišćanstvo, da se razumemo. Ja nisam izmislio hrišćanstvo. Prvi Korinćanima 15, ja samo dajem ono što sam sam primio. Okay? Samo dajem ono što sam sam primio. Hrišćanstvo i Biblija je bila mnogo pre nego što sam ja došao na ovaj svet i počeo da propovedam. I bit će mnogo kasnije kad ja budem otišao. Okay? Kad pričam biblijske principe, uzmite to kao biblijski princip, znaš, kao biblijski princip koji je Gospod dao, da živimo po tome, a ne kao, ne znam, neka moja, kako bih rekao, ideja, izmišljotina, lični stav i šta ti ja znam. Okay? Eto, to je tako. To je jednostavno tako. I Lise je ovde, ovom koji je bio, kako bih rekao,
ovom koji je bio otvorenog srca, vidimo da je isto bio čovjek, bio strašljiv, bojao se, okay, ali imao otvoreno srce. I on je video armiju mnogo veću od one što je Ben-Hadad poslao. Okay. I bio, znaš, izgrađen u veri. Okay. Bio učvršćen. A ovi drugi, koji su imali tvrdo srce, bili su zaslepljeni i otišli su ko zna gde. Okay. Nemoj da mislite, samo da kažemo za kraj, da se to dešava samo nespašenim i nevernim ljudima. Okay. I čovek koji je u Hristu, hrišćanin, isto možda ima stegnuto srce. Tako. Kako se to kaže na švapskom, na nemačkom? Verstocktes Herz, ali tako? Ja. Zatvoreno srce, znaš. To može da se desi i hrišćaninu, i onome koji uveri 10, 15, 30, 130 godina. Okay. Ovi principi nisu rezervisani samo za ove, za neverne, nego svi mi moramo da čuvamo svoje srce. Okay. I da stalno u poniznosti prihvatimo Božje principe i da vidimo Boga i kako On deluje. Okay. Okay, pomolit ćemo se za kraj. Dragi Gospode Isuse, hvala ti još jednom, Gospode, za tvoju reč. Hvala ti, Gospode, za sve što si nam objavio. Gospode, šta bismo mi danas da nemamo tvoje pismo, da nemamo tvog duha svetog, koji nam objavljuje sve stvari, koji nas vodi u svu istinu. Hvala ti, Bože, to je čista tvoja milost, da si ti odlučio da nam objaviš te stvari, da podeliš te stvari sa nama, jer nas voliš, jer vrednuješ naš život. Hvala ti, Bože. Ko ima nekog ovde večeras, koji nikad nije primio Hrista, možda se samo religiozni, možda samo hoćete da radite neke stvari za Boga, kažite ove reči. Kaži, dragi Isuse, ja sam umoran od religije. Ja želim da živim sa tobom. Ja želim da me ti vodiš. Ja želim da me ti štitiš. Ja želim da mi ti objavljuješ stvari, divne stvari iz tvoje reči. Uđi u moj život, uđi u moje srce. Spasi me i povedi me kroz ovaj život. Ja verujem da si ti Hrist, Mesija koji je umro na krstu Golgote pre 2000 godina, baš za mene. Ako ima nekog ovde večeras koji je hrišćanin, koji ima tvrdo srce, kažite Gospodu, Gospode, ispitaj moje srce, molim te. Ispitaj moje srce. Ne želim da budem tvrdoglav hrišćanin. Želim da čujem od tebe. Želim da vidim i da imam otvorene oči iznova i iznova, kao i sluge ili sev. Gospode, takvi svi želimo da budemo stalno. Molim te, Gospode, otvori nam srce, otvori nam oči stalno i ubedi nas u stvarima, Gospode. Načini od nas ono što ti želiš. U tvoje ime se molimo. Amen. Okay. Hvala na slušanju.